Opozicija štrajkuje glađu i traži ponavljanje izbora. Građani, posebno mladi, najavljuju blokade od ponedeljka ukoliko se ne otvore birački spiskovi. Za to vreme predstavnici vlasti ponavljaju da su ovo bili do sada najčistiji i najpošteniji izbori u koje se umešala jedna važna zemlja, te porede aktuelne proteste sa Majdanom. Dok naše institucije ostaju neme na izborne neregularnosti, međunarodna zajednica poziva na istragu. O protestima, očekivanjima opozicije i narednim koracima razgovaramo ovog jutra sa Vladimirom Obradovićem, kandidatom liste Srbija protiv nasilja za gradonačelnika Beograda i profesorom Beogradskog univerziteta. Dobro jutro i dobro mi došli. Hvala vam najlepše što ste moj sagovornik ovog jutra. I pre vas u prvom delu, u prethodnom delu emisije, gost nam je bio pisac i slikar Luka Tripković i negde svi sa posebnom pažnjom gledaju šta čini opozicija. I imamo najave juče gospođe Tepić da će se danas pridružiti i Janko Veselinović i Željko Veselinović. Kako vi vidite taj potez štrajka i glađu u kojem je gospođa Tepić evo već šesti dan? Da li je to borba, potez očajnika koji nema drugi način da se izbori za svoje prava? To je svakako borba, to je jedan lični čin koji je veoma težak, on je štetan za prvenstveno lično zdravlje, ali i za druge stvari. Dakle, i to je nešto što u ishodu može imati jako loše posledice po lično zdravlje. Dakle, tako da je to zaista velika žrtva koja se podnosi za ovo što nam se sve dešava i za borbu za bolje uslove našeg života ovde u društvu koje je očigledno narušena, koji su narušeni zbog ovih svih krađa koje su se desile. Do kojih je sve podataka došao i pravni tim Srbija protiv nasilja? Juče smo čuli njihovo oglašavanje, 30% fantomskih birača, čini mi se. Vi znate da je naš pravni tim fantastičan i da oni od prvog trenutka, od onih još predaja lista su ustanovili i falsifikovane potpise i sve nepravilnosti. Od početka do kraja mi, odnosno naš pravni tim, registruje i podnosi odgovarajuće prigovore, prijave i sve što je potrebno. Dakle, koristimo sve moguće pravne lekove. Evo, oni su juče uvidom u birački materijal došli do toga da je čak 30% tih fantomskih glasača izašlo na izbore, što se postavlja pitanje kako, tako da to je još samo jedna u nizu stvari koje ukazuje da su ovi izbori daleko od regularnih i što je zapravo suština, to nisu ni bili izbori, to je bila jedna iscenirana predstava za taj dan koja treba da simulira izbore i obezbedi SNS-u nastavak vlasti u Beogradu i Republici. Postavlja se pitanje da li opozicija adresira upravo sve te primedbe i nepravilnosti na pravu adresu. Da se tu ne izgubi vreme, da tu ne dođe do gluvih telefona i da se time da daju negde argumenti vladajućoj stranci. Dakle, da, bitno je to da razjasnimo. Opozicija, ovde govorim prvenstveno sada o koaliciji Srbije protiv nasilja, vodi ovu borbu na nekoliko koloseka. I dva glavna koloseka su politički i pravni. Dakle, što se pravnog tiče, mi podnosimo sve prijave, prigovore i druge akte tamo gde treba i na vreme. Dakle, tako da smo poneli i Gradskoj izbornoj komisiji, Republičkoj komisiji, sve u skladu sa zakonom i propisima. Dakle, da upravo ne bi došlo do ovoga što vi kažete, da neko kaže pa zašto niste uložili, niste uložili. Tako da je to sve potpuno pokriveno, budite sigurni i gledaoci mogu to da budu sigurni. Pored toga, mi se borimo i politički kroz, dakle, štrajk u samoj Republičkoj izbornoj komisiji gde, kao što ste rekli, određeni broj narodnih poslanika štrajkuje glađu, ali još određeni broj poslanika, ja sam među njima, evo već peti dan je tamo praktično neprestano, tamo spavamo, non stop smo, dakle, štrajkujemo tražeći od institucija da donesu odluke u skladu sa zakonom. Pored toga imamo i proteste, dakle, tako da opozicija, makar ovaj deo iz kog ja dolazim, koji predstavljam, radi sve što je moguće, sva demokratska sredstva koristimo u ovom trenutku da se ne dozvoli krađa izborne volje. A da li će uspeti koalicija upravo Srbije protiv nasilja da ostane složna i u ovom trenutku? I to je negde strah onih koji upravo u ovoj koaliciji vide negde način za promenu. Možete biti sigurni da smo mi jako složni oko ovoga da se izborna volja mora zaštititi. Mi smo vrlo složno nastupali i u samoj kampanji. Evo i sada smo, dakle,
kao jedan što se toga tiče da se ova izborna volja odbrani, sačuva, odnosno da dođemo do toga da se napokon prizna da su ovi izbori bili neregularni, da oni nemaju mnogo veze sa zakonom i da moramo da uđemo u jedan zdrav, očišćen izborni ciklus. Sada govorimo i o još članova opozicije, naime govorimo o koaliciji NADA. Došlo do sastanka upravo sa gospodinom Jovanovićem i svim predstavnicima koalicije NADA. Do kakvog ste dogovora došli? Najbitnije je da kažemo prvo da smo došli do istih zaključaka. Dakle, i koalicija NADA je također došla do zaključka da su ovi izbori obilovali neregularnostima i kršenjima zakona, te da se kao takvi ne mogu prihvatiti i da jedino rešenje i izlazak iz ove krize ponovno raspisivanje izbora, odnosno novi izbori, ali pod unapređenim, odnosno poboljšanim uslovima. Jer izlazak na izbore pod istim ovim uslovima nema mnogo smisla. Tako da su to stvari u kojima su se obe koalicije složile. Da vas tu samo da vas zaustavim, a reći će sada neko, pa dobro što se onda izlazilo nove izbore, zato što se to nije uradilo i pred izlazak nove izbore 17. decembra. Dakle, mi smo svakako tražili te da se otklone nepravilnosti, na sve smo njih ukazivali, ali moram iskreno da vam kažem, ovaj obim krađe koji smo mi sada videli i doživjeli i dokumentovali i o svemu tome obavestili javnost i institucije, dakle, nezabeležen u srpskoj istoriji od kad svi mi pamtimo. Dakle, to je bilo evidentno, videli ste snimke praktično na skoro svim biračkim mestima sa nekim neregularnostima. Videli smo te autobuse koje dovoze građane, videli smo minibusove ili buseve ili vozila koja razvoze građane. Dakle, taj obim krađe do sada nije viđen i on očigledno ukazuje da je vladajuća struktura morala da posegne za tim zato što su bili daleko od bilo kakvog izbornog rezultata koji bi njima odgovarao. Dakle, pored svega toga ja moram da podvučem da je Srpska napredna stranka zajedno sa SPS-om izgubila vlast u Beogradu. Dakle, i oni su jasno dobili poruku građana Beograda da ih Beograd ne želi i da ne žele da ti ljudi i te strukture više upravljaju gradom Beogradu. Da se vratimo mi na saradnju sa drugim strankama. Govorili ste o sastanku sa NADA-om. Poziv je, koliko sam shvaćen, upućen i Proglasu. Da li je bilo tu nekih konkretnih dogovora? Pa Proglas je pridružio, bili su na protestu. Bili su na protestu, ali nekim konkretnih... I oni također konstatuju iste ove stvari, da sada ne ponavljam. Dakle, i oni će kroz, naravno, svoju inicijativu i to i dalje nastavljati da podržavaju i da zagovaraju činjenicu da treba izbori da se ponove, odnosno da su neregularni. A očekujete li još neko od stranaka koje prema ovim rezultatima nisu prešle cenzus da vam se pridruže? Dakle, ne znam, možda su one stranke koje nisu prešle cenzus već trebale da se pridruže, ali vidimo da u tim strankama imamo sada neke interne reorganizacije, da se određeni ljudi povlače sa funkcija. Kako gledate na te upravo političke odluke? Evo, imamo juče gospodina Jeremića koji je dao otkaz, Sanda Rašković Ivić se potpuno povukla iz politike, gospodin Siniša Kovačević dao ostavku na mesto potpredsednika. Juče u programu N1 gospodin Obradović najavio također odstavku na mesto predsednika Dveri. Pa to je oblik pokazivanja odgovornosti. Dakle, ako ste vi vodili neki sistem ili neku stranku u određenom periodu i to nije dalo rezultate, ja mislim da je odgovoran potez da se povučete s tog mesta i prepustite nekim drugim ljudima da probaju da urade nešto bolje. Tako da je to svakako jedan znak političke odgovornosti. A šta o političkoj situaciji govori upravo i reakcije trih stranih faktora? U sinoć smo imali pojašnjenje gospodina Bilčeka šta je tačno mislim za to druga dopunjena izjava. Opet s druge strane čujemo od predsednika države i člana Srpske napredne stranke da se priprema izveštaj o uplivu jedne važne zemlje u ceo izborni proces, pa se već nagađa da je ta zemlja Nemačka koja je oštro kritikovala upravo izbore u Srbiji. Najbitnije je da kažemo da mi smatramo da su ovi izbori neregularni i da su oni pokradeni i da kao takvi ne mogu biti prihvaćeni. I sada na to isto ukazuju i domaći i strani posmatrači. Dakle, mi imamo, vi ste videli i građani su mogli da vide juče izveštaj CRTE koja je dala vrlo detaljan pregled svih neregularnosti, ali i svi međunarodni akteri koji su posmatrali izbore su isto rekli. Mi moramo da kažemo da su ti međunarodni posmatrači ovde bili na poziv vlade. Dakle, nisu oni ovde dolazili samo inicijativno ili bili u nekoj privatnoj poseti pa usput posmatrali izbore na Šolakovim televizijama, kako kaže premijerka. Nemojte vi, gospodine Obradović. Kako kaže premijerka.
Dakle, već su oni bili ovde na poziv vlade i u zvaničnim misijama, dakle, posmatrali izbore, dali svoje izveštaje i sada vlada, odnosno SNS, nije time zadovoljen. Tako da, hajde da vidimo kako to da svi koji su posmatrali te izbore ili u njima učestvovali, osim SNS-a, imaju jedno mišljenje, a gde tu nastala ta razlika? Dakle, zato što svi konstatuju iste nepravilnosti osim SNS-a. Ali kaže juče premijerka, sad je pomenuste, kaže, pa ništa, šta smo čuli izveštaj u CRTE, ništa. I šta kaže premijerka do kraja te svoje konferencije? Dakle, kaže da je to destabilizacije države i narušavanje ustavnog poretka. Kako neki izveštaj u kome nema ništa izaziva narušavanje ustavnog poretka? Dakle, to je malo meni ostalo nejasno, dosta kontraverzno. I kako to, ta izveštaj u kome nema ništa, odmah iza toga sledi nova Bilčikova izjava u kojoj on potvrđuje zapravo sve što se u tim izveštajima i nalazi. Tako da je tu dosta kontraverzna izjava. A kako onda gledamo i na izjavu ambasadora Hila koji kaže da se raduje saradnji sa vladom Srbije, a onda opet da treba poštovati preporuke međunarodnih zajednica i OEBS-a? To biste morali pitati gospodina Hila, dakle, čemu se on tačno raduje i zbog čega, ali i u toj dosta kompleksnoj diplomatskoj izjavi gde se kaže jedno i drugo i on konstatuje da je bilo tih nepravilnosti, dakle, i da to sve treba ispitati, s tim što je to zavijeno u diplomatske oblande. I sad, da li sve te i diplomatske oblande i te konstatacije i ti neke oštra reagovanja uopšte mogu da učine nešto, da urode plodom? Kako vi, primjer, sad jutro kada ste se probudili, razmišljate, pa Bože, kako će se ovo sve odvijati? Pre 6 dana, oni koji su izlazili na izbore, pa evo i vi i vaša koalicija, optimizam, izlazimo na izbore, 6 dana kasnije smo u situaciji kakvoj smo. Ja bih voleo da mi danas uopšte ovo nemamo i da smo u nedelju završili, odnosno započeli ponedeljak time da su svi izveštaji o Srbiji bili pozitivni i lepi, da se kaže da je ovo jedna lepa uređena demokratija, da su izbori protekli u najboljem redu. Nažalost, to se nije desilo prvenstveno zbog onoga što smo mogli da vidimo u nedelju. I, dakle, moje očekivanje su da se ovi izbori definitivno moraju ponoviti i da se moraju ponoviti pod novim uslovima. Jer ja mislim da je ovde bitno da podvučemo da je ovo prelomna tačka. Dakle, ako bi se ovde sada preko ovoga na bilo koji način prešlo ili ne bi došlo do ponavljanja, to je put iz koga više nema povratka. To znači da smo mi napustili demokratsko uređenje ove zemlje i prešli na čisto matematičku brojanje glasova i prekrajanje izbornih spiskova volje kako to vladajućoj koaliciji treba. Dakle, ovi avatar glasači će se onda seliti iz mesta u mesto po potrebi. Dakle, nek se spreme Novi Sad i Niš Čačak, već koja mesta dolaze i ista grupa glasača će se seliti od mesta do mesta i kreirati izbornu volju za te lokalne zajednice. I mi smo onda napustili demokratsko uređenje zato što ono što je suština demokratije jeste da građani u određenoj zajednici odlučuju o svojoj budućnosti. To je ovim sada napušteno i ako to tako ostane, dakle, mi smo... Ali šta ako, na primjer, sad će iskoristiti rečnik mladi, a doćemo i do mladih, vlast nastavi da vas kulira i da vas tako učinje, hajde da kažem, nebitnima. Juče smo imali, ne volim da komentarišam kako druge kolege izveštavaju, ali juče smo imali izveštaj sa protesta gde je sad gospođa Tepić davala izjavu, ja i lice nisam video to izjavi. To je bilo kao izjava zaštićenog svedoka saradnika sa leđa, izjava sa protesta. A sećamo se, prvi zahtev je bio kako? Uživo uključenje, gostovanje u Dnevniku. Da li je to neka novina za RTS? Pa nije novina, ali kako, koji su sve načine borbe? Evo, ja sam rekao, mi sve načine koristimo i dakle, ja sam takođe tamo svaki dan na protestu i sa studentima razgovaram. Naše su ideje, odnosno ciljevi isti. Dakle, samo što studenti su jako besni,
razočarani, neki od njih po prvi put izlaze na glasanje i sa pravom su očekivali da se njihov glas, kao što to u uređenoj demokratiji treba da bude, broji i da neke rezultate. A malo su besni i na vas. Kad kažem vas, mislim na upravo koaliciju čiji ste deo. To smo mogli da vidimo i čuje se kada... Dakle, ja mislim da je dobro da se mi svi zajedno sinergijski borimo, svako na način koji misli da je najbolji i kako treba. Ono što podlačim, nama je isti i zajednički cilj i mi ka tom cilju idemo zajedno svako svojim metodama. Ja sam rekao, mi dajemo ovaj pravni deo i to mora da se sprovede, pa sve do Ustavnog suda kako pravni sistem naše zemlje nalaže i sve ove političke mere i borbe koje smo preduzeli. Tako da uz sinergiju drugih aktera na političkoj sceni, uz sinergiju studenata, građana, ja sam ubeđen da će to, taj rezultat doći. Ono oko čega možemo možda da polemišemo i što ja ne bih dao da vam, možda znao da vam dam egzaktne odgovore, koliko će to brzo da se desi. Ja mislim da je ovo malo i borba istrajnosti. Dakle, da ne možemo... Pa reći je borba živaca, opet će neko reći pa koliko nam je živaca ostalo. Jeste, ali da li ste mislili da je realno da mi u ponedeljak izađemo na te proteste, saopštimo da ih ne priznajemo i da vladajuća struktura kaže e da, dobro, evo, poništit ćemo izbore. Dakle, to nije bilo realno očekivanje, jer mi ovu vlast, na žalost, znamo 10 godina i znamo da će oni dati sve od sebe da ostanu na vlasti, tako da moramo biti istrajni. Dobro, sad, kad smo već kod realnih očekivanja, realno je bilo očekivati da opozicija izađe ranije sa rezultatima na konferenciji, ali čusmo aplikacija. Ne, ba, dobra aplikacija, to nije bilo presudno. Znate, ovo su teške odluke. Teška odluka da vi izađete i da kažete ljudi, ovo sve ništa ne valja. Znači, to bi se reklo narodu, tri put meri jednom seci. Dakle, i zato je koalicija koja ima tamo veliki broj učesnika o tome raspravljala i izašla sa tim. Dakle, ali sada je to zaista po meni nebitna polemika, da li je to bilo sat vremena ranije ili kasnije. Sad, ali hajde mi da pričamo, prošlo je to, pa uči se, kako kažu ljudi, na greškama. Hajde onoga što se očekuje. Ja mislim da ste vi jedini, ispravite me ako grešim, koji je rekao u gradskoj skupštini neću prihvatiti mandat. Onda se povela, ja mislim, priča i na društvenim mrežama, ne treba ni prihvatiti mandate u parlamentu. Šta onda može da se desi? Dakle, ja sam ovo rekao za sebe zato što sam izašao i rekao da ovi izbori nisu prihvatljivi, da su oni neregularni. Ja ne vidim da ja mogu u tim neregularnim uslovima, gde je promenjena izborna volja, da prihvatim mandat i budem tamo. Da li je to jedan od načina borbe? Ne prihvatiti te poslaničke mandate? To je moj lični čin i dakle svakako možete da ga svrstati u jedan od načina borbe, ali ja to prosto tako vidim da ne mogu da kažem ovi su izbori neregularni, pokradeni, promenjena izborna volja građana Beograda, a sada ću ja to da prihvatim. Kakav je plan za nedelju? Juče smo čuli i najavu nedelja, 18 časova, ukoliko ne grešim, to je sutra. Mi nastavljamo dakle ovu borbu, kao što sam rekao, na svim frontovima. Sutra ističe, odnosno danas već, izvinjavam se, dakle malo danas. Jasno, to razumemo, gospodine. Malo već gubimo osjećaj koji je dan. Dakle, danas u 20 časova, ja mislim, ističe rok za odgovore. Mi ćemo naravno imati protesti večeras u 18 časova, a kako danas ističe taj rok, mi pozivamo sve građane i sve one koji se osjećaju pokradenim i prevarenim ovde, da sutra na jednom velikom protestu izrazimo ponovo naše neslaganje sa krađom izborne volje. Na koji način sarađujete sa studentima? Oni imaju svoj vid bunta i borbe koji su najavili u ponedeljak. Reč je, ja mislim, 12 časova blokade, ne otkrivaju još uvek lokacije. Dakle, pa mi se, kako bih rekao, ja se s njima svako veče vidim na protestima, razgovaramo, ali dakle, u tom smislu koordinacije sa njihovim planovima ja nemam utice. Da li je, kažu, najrealniji izlazak iz svega ovoga, ponavljanje izbora u Beogradu, ali na konto toga što koalicija mi, predvođena profesorom doktorom Branimirom Nestorovićem, ne prihvati saradnju ni sa opozicijom ni sa vlastima i da onda to bude razlog za ponavljanje izbora u glavnom gradu, a ne neregularnost. Dakle, naši su stavovi i zahtevi vrlo jasni. Ovi izbori su neregularni, oni su pokradeni, mora da se ponove, ali pod novim izbornim uslovima. Dakle, moraju se izborni uslovi unaprediti kako bismo imali nove izbore. Ponavljanje izbora iz bilo kog izgovora ili razloga pod istim uslovima ne bi dalo fair rezultat. Znači, ne ide se na izbore dok se ne ispune svi prethodni koraci. Tako je.
Nisam htio namjerno na početku da vas pitam u kakvom zdravstvenom stanju su vaše koleginice koje štrajkuju glađu, pre svega gospođa Tepić, šesti dan ukoliko ne grešim. Šesti dan, gospođa Tepić će, mislim, danas početi da prima i infuziju. Dakle, ima medicinski nadzor i pomoć i mislim da je sada došlo do te tačke da mora da se taj nadzor i medicinska intervencija malo pojača, tako da se očekuje da će danas početi prima infuziju. Hvala najlepše na izvoru vremenu ovog jutra. Profesor Vladimir Obradović, kandidat Koalicije Srbija protiv nasilja za gradonačelnika Beograda i profesor Beogradskog univerziteta, bio je moj gost ovog jutra. Naravno, mi nastavljamo da pratimo i kroz sve naše informativne emisije dešavanja i postizbornu krizu.